Digo, samo se brate. šišaš, brate. Pa jebi ga, brate, nema vremena da stignem i ovo i ono, moram, brate, sve odjednom. Sutra letiš, a? Sutra letim, brate. Moram biti sad multifunkcionalan, multitasking. Hoćeš da baciš reklamu, mada niko ovo ne gleda, ali frizeru. Za šta, za frizera? Može, Dukat Pančevo, braće Jovanovića, broj 11. Eto ga. To, ali A dobro, gledat ću imaš ljudi. Kod za popust. Kod za proda, kod Belić. Kod Belić, kod 20%. Ne, planirao sam da počnem ovaj podcast. Šta kažeš? Rekao, već izgleda lepšo dok je u procesu šišanja. To je to, tako ostavi, odlično. Da, ostavim tako. To ostavim tako. Htio sam da počnem podcast da kažem Who is the king of Jagodina Open? Ko je? Kakav comeback story, jebate život, stvarno, nevjerovatno, nevjerovatno, majke moje. To ti kažem, brate, ono treba da snimiš, da se snimi neki Netflix serijal. Bukvalno, da. Jebate. Čovjek završi na operaciji, godinu dana nakon toga, ako ne i manje, osvoji najveće... Manje, pa evo sad će biti krajem oktobra godinu dana. Da. Ne, gledao sam u takmičenje, bio sam tamo, kako se zove, gledao sam sve... Pa da, pa brate, ti si pre takmičenja, mislim pre samog izlaska na binu, izbacio sliku sa mnom, napisao ovaj rol. To je presudilo. To mi je bilo jasno, kad sam vidio uživo na onim svetlima i sve to, nije bilo nema šta. Ali kako se zove, da, gledao sam takmičenje cijelo, gledao sam sve kategorije i sve i ono, ubedljiva pobeda, nema šta. Baš si odvalio, čoveče. I stvarno si bio bolji, jebote. I drugi su ljudi komentarisali stvarno, pogotovo noge, ono, kao bile su šire. Ceo si bio kvalitetniji. Da, veći. Znaš šta sam ja najviše primetio pored nogu? Latissimus je sad nekako nerealan. Punije, djelke, da ta bolja isto. Da, kad staneš u ovu prednju, ovu, kako se zove, most masku, znači tačno se vidi od pozadi kako izlazi. Nerealan. Da. Jel ima... Pa eto, neke detalje sam uspio da popravim, ali kilaž, eto, maltene ostala ista. Ajde da vidim ovde slike neke, jel ima ovde na... Ne znam da li su izbacili ovdje. Uđi kod mene na profil, brate. Izbacio sam ja danas nešto. Nisam puno, polako, neću odmah sve da... Polako. Imam dosta profil slika, pa... Da. Malo po malo. E, evo to. Da. To je pogledaj ožiljak, brate. De? Bukvalno se ni ne vidi. To ti kažem. Bukvalno ništa nije smetalo. Gledao sam ono, ništa se nije to je primećivo. Znaš, to nam je jedino, kažeš, bio trip kao koliko će ožiljak uticati, ali eto, brate, bukvalno minimalno. Ma ništa, ja nisam to ni primetio. Ne znam ko mi rekao, kaže, to kao kad se boja onako razbije, pa onako kapljica jedna da ide. Da, pod senkom što ne vidio. Meni ukupno izgledaš bolje nego prošle godine. Jeste. Da, pa svi kažu, brate, da je paket generalno bolji. A mislim da sam teži, pazi, prošle godine sam imao na Jagodini valjda 78, ako se dobro sećam, a sad sam imao na merenju 79,95, znači ono, baš knap. Da. Ne, Vuk je primetio, ja iskreno mislim da toliko ni pratio prošle godine dok si pravi u formu. Znači, ja sam saznal za tebe kad si već bio u full formi, onda nisam mogu da primetim da li je to stvarno bolje ili nije. Ali Vuk je primetio ono na vreme i rekao je sve to tačno kako je video, lepo je video, bilo je sve na birni tako. Da. Ima Vuk oko za to. Ima. Hoćemo da uradimo analizu ostalih kategorija, kako se zove. Jel vam gledaju žene ovaj podcast? Do kraja ne znamo. Pa moja gleda samo kad sam ja tu. Onda samo kad snimam ovaj kod kuće. Pa... Ovaj back podcast gledamo samo mi, brad. Ovo gledaj. Gde si rade? Ako vam ne gledaju žene, da odradimo analizu svih takmičenja, takmičara... Da ćemo gledati od početka celo takmičenja. Da, bikinice ćemo za kraj. Neće da gledaju do kraja svakako. Ne, ali ajde, ozbiljno. Mislim, gledao sam i bikini, kako se zove ja, pošto se jela na takmiču bikini, ono je pratio mi tu kategoriju i ovaj... Aha. Pa malo je najizdominirala, nema tu šta. Ono... Da, pa... Nije bilo... Očekivano. Ma da, odvarala. Klasika. Da vidimo ostale kategorije. Pazi, iskreno, meni, sad nije što je moja kategorija, ali iskreno meni najzanimljivije je bilo da gledam Games. Jer je bilo... Aha, a nisam vidio ko je bio Games.
Brate, bilo je da kažeš šest ono dobrih takmičara spremnih i svi su bili onako konkurentni. Možda je to najbolja kategorija zapravo. Kako? Najkonkurentniji. Pa definitivno je meni izgledalo isto kao najkonkurentnija da. Kategorija. Da, sigurno, sigurno. Kažem ti, cijel top šest je bilo sve spremni momci, full. Pobedio je, kako se zove, Vladicin. Damjan, ja mislim da je to. Damjan, Damjan, da. Damjan aha, aha, to je, aha. Jebo te život, kao Chris Bumstead. Ja sam mislio da je išao u klasik bodybuilding, ja sam onda nešto... I ja sam mislio da je išao. Planirao je... Mislim da je išao u dve kategorije, ako se dobro sećam. On je planirao da ide obe, ali na kraju odustao od body klasika, radio sam u gledu. A jeste, aha, aha. Da. Pošto ne mogu da povatam više, brate. A mnogo bi mu bilo, pošto je radio i overall klasik, gde da radi tri kategorije crkove. Da, ja. Klasik, body klasik. Body klasik je osvojio onaj Slovenac. Sandi, da. On je bio brutal. Ja, Slovenci su, brate, bili jako dobri. Jesu, dosta ih je bilo, jebate. Dosta dobro. Pa pazi, apsolutno, mislim da ja sam bio s ovim, pa mislim da su svi bili Slovenci, bio ovaj Bosanac, ovaj Senat. Da. I ostali, ja mislim da su svi bili Slovenije, jebate. Da, jebate, da. Trojica je bila iz Slovenije, da. Da, sad ne znam, bio je Simon, bio je, ne mogu setim kako se zove drugi dečko. Kako, ovo što je bio drugi, sam, ovo što je bio drugi, apsolutno je. On je valjda dobio Simona do preko 90. Da, on je bio brutal. Ne znam ni ko je taj dečko, nije se ni čulo za njemu, ono, niko nije ni znao. Ja nisam znao. Ne, on je valjda junior, koliko znam. E, jeste, junior, da. Da, ja sam očekivao će Simon da uzme to, ali Simon je bio voden dosta. Pričao sam s njim, imao je nekih problema s kortizolom, ali da mislim da mu se, ne znam da bi trebalo pričati o ovome javno, ali nebitno, mislim, uglavnom nije bio baš psihički, razumeš, super i zavodenio, kaže, jedno 4 kila imao više nego što je planirao i onda vidjelo se, znaš, nije bio baš u full formi. Da je bio odraniji, valjda bi uzeo tu svoju kategoriju, ali overall ipak... Dobro, bar je uzeo Kintu u overallu. Da, jeste, treći je bio. Treći, da. Da. Moramo da spomenemo iz ove kategorije Lekića koji je napravio latisimu se, brate. E, da, nevjerovatno, čovjek i dalje napreduje, jebate, stvarno. To je Vladica baš prokomentarisao kad smo gledali, bio je pored mene, odmah je zapazio, kaže, jebate, Lekić popravio leđe. Pa dobro, sve je moguće, brate. Evo. Stvarno jeste, ja sam vidio, baš onako bila su skroz onako cela u detaljima, onako latove, kao da je spustio dole još, nemam pojma. Predobu se vide latovi, brate. Da. Ne, kažem, Games stvarno bio konkurentan, ovo je moj klijent. Inače, šta kažeš? Koliko Lekić ima godina sad? 51, 2, tako nešto. Da. Brate. Da. Nevjerovatno, majke. Ovaj mali njega... Damjan stvarno bio u bolesnoj formi, brate. Ko? Vidi se po slikama, pa Damjan. Damjan, da. Ja kažem kako se zove, kao Chris Bumstead mi, brate, izgleda od napred. Tamo fale brkovi. Da. Vjerovatno, brate. Da. Ne, ima stvarno, ima bolesnu građu, kako se zove, ono, ima ogroman potencijal. Da, noge jako dobre, leđa, struk, ceo taj... Ceva ta građa, struktura, ta... Ovo, eto, samo malo ruke treba se poprave i da. U suštini ono, nema, forma je vrhunska, nema šta. Forma je bolesna. E, i moram da kažem još jedan put, kako se zove, dam Vladici shout out, on je izdominirao, čoveče, koliko i on pa jeste, kao trener, da, pa svi su, ja mislim da svakog takmičara, svi takmičari su mu uzeli overall negde, u nema kategoriji. On se sad im kaže, ajde zeka, nego Vladica što samo šampione pravi. Pa jeste. Ne, gledaj, kod tebe... Vladica, kažem, srpski Hani Rambod. Pa ispada tako, tebe, ne, Damjana... Ne, to je nevjerovatno, znači, ovogodišnja dominacija je nevjerovatna. Mislim, uvek je pravio dobre forme, ali sad je baš ono sve ubo nerealno. Izdvajali su se da, ljudi. Da. Čekaj, koga ima? Znači, imao je Belića u bodybuildingu, imao je Damjana u Gamesu. Stremečkog. Koga? U klasik fizik, onoga, Stremečkog. Da, strma, da. Strma. O tome ćemo da pričamo isto. Pa, imao je neke ženske kategorije, mislim, isto. Da, ova devojka Tamara Lazić, mislim da je ona uzela, da je uzela apsolut, a overallu, ona nisam sigurna. Znam da je bilo prvo mesto, sad da je uzela overallu. Ne uzela overallu ovamo u Obrenovcu, valjda, nedelju dana pre toga. Aha. Ja mislim, sad ne znam ovdje, mislim da je uzela prvo mesto, sad ne znam da li je i ovdje uzela neku apsolutnu. Ne znam, ja, ali virus... Ali u svakom slučaju mislim da
svaki junior je neki junior isto imao i oni su da. Bili prvi, ja mislim. Da, tako da, da. Da sve je, sve je ugo. Ma da, svakom čast. Mm. Kažem, Damjan, gledaj ovu građu, brate. Ovo je kao Chris Brown, stvarno i bolje. Da, da, da. I bolje. Ne, ali baš liči stvarno. Ima, ima, ima njega, brate, a širi ovaj lateralis. Samo ruke, da, ali isto kao Chris Bumster, njemu fale ruke. Biće da, da. Njegom... da. Pa nema šta, samo, brate, eto još koja godina, mislim, da. Koja godina staža, brate, i bit će to... Mislim, sad je već ozbiljno peče. Strečaš? Isto čuo. Kažem, zamisli njega sa 10 kila više, brate, kako bi... Da, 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 da. Da. To uopšte nije nedostižno, brate. Da. Da, to... I godine može da odradi, brate. U tim godinama malo... Nije ni bio nešto težak, 80 i neka kila, brate. Da. Stamo? Ujebit. Ja mislim, da. Hmm. Koliko je visok? On je oko metar... Pa metar 80, mislim da je. Ne. Hm? Zar on nije viši od mene, ja mislim. Da. Mislim da nije. Delo je, delo je, ali nije. Ja imam mislim da je oko metar 90. Ne, ne, ne. Ja imam ove visine. Pa ja mislim da je tako nešto kao ja. Šta znam? Mislim da nije baš toliko. Bili smo na Bini jedan put, mogu bi sad to da tražim, ali da. Nije nebitno. Ovo, kao što rekao, znači Games Classic mi je bilo baš do jaja, kažem, baš je bilo konkurentno, a ovo je moj klijent, inače, hoću da se pohvalim, jer ono, nije bio full spreman, ali smo radili, ono, prošle godine je bio men's fizik i ono, nije imao noge uopšte, imao je za fizik noge, i onda smo da. To izgradili koliko smo mogli, ali ono, fali detalje, razumeš, nije to zrelo još uvijek. Dobro, da, dobro, to će ali je sad builder, brate. Sad je postao builder, čak je bila bitka, brate, baš je bilo moćno. Baš sam uživao u tom procesu s njim, ono, da napravim buildera od čovjeka, razumiješ? Odličan, ima potencijala isto baš dosta. Samo dole, to što kažeš, noge još nisu kompletne pozadi, nemaš ništa da srežeš, znaš. E pa to, nema detalja, onako baš i, znaš, posing isto mora to se vežba, mora da stekne konekciju, da stvarno zna da stegne i sve to. Ali dobro, dok sazir... Da, legić, i loža isto, brate. Bio cijel u prugama. Da. Primetio sam, brate, da dosta takmičar ima problema sa konekcijom lože i gluteusa, da ne znaju da stegnu, brate, lepo. Da, pa on baš to ne zna, da. Dosta takmičara. Pomenuo smo kako se zove klasik fizik, to je bilo onako baš iščekivano, da kažem. I, ja sam imao Caneta, ja sam ga spremao, Vladić spremao Strmu. Mislim, pazi, mi smo očekivali će Strma biti brutalan, ono će biti teško pobediti ga. Da, pa vidio si slike ranije, par dana pred. Da, znao sam šta očekam, odran je bio i veliki je, i kompletan i sve. I ja sam je vidio, bio backstage-u i nisam video kako izgleda to na Bini. Da. Ali, mislim, ono, pričali smo i ono, ti si dao svoj realan sud da je stvarno zasluženo. Pa vidio sam, ono, da, vidio sam, jasno mi je bilo da to nema tu šta. Ali ono kao... strukturno je meni mnogo lepši za tu kategoriju Cane, iskreno. On ima onako tu neku klasi građu baš. Ali, baš nevjerojatno, da. Ali falilo je, znaš, suvoće u loži, u leđima, gluteus i tako da. Ovo je bio stvarno suv. I da kažem, ima, onako, ima dužu ložu, Cane to je onako malo skraćena. Znači da vam pokažem. I možda ima punija ramena i tako neke stvari. I brkove imao, mislim da i to brkove, isto. Brkove, da. Dodaje par bodova, sigurno. Da, ne znam da li vidite ovde sad ovo jedini snimak koji ja imam. Mislim, generalno, ja mislim, nije bilo neka ogromna razlika. Bilo je ono kao moglo, bilo je bitka. Da, ali zasluženo, da. Nema šta. Dobro, nećemo šta će sad, jedan i drugi izlaze na normal klasu. Da, da. Da vidimo. Stisli smo, brate, koliko su mogli jako, iskreno, ne, nismo mogli jače, znači, ni, nema smisla, tako da, ono, bit će suvlji, bit će tvrđi, sigurno, dehidrirat ćemo još jače. Naravno. Malo neke greške će da ispravimo. Isto on se razboleo taj dan i nije mogu baš ni da pozira baš maksimalno, nije imao daha. Ja da mislim da je rekao nešto, da mu nije bilo valjda dobro, ne znam nije šta je. Pa da, nešto se prehladio baš taj dan, isto mater. Da. Ali, je li da ti su njih sutra letimo, da, brate. Ja posle ovoga treba kad, ne, kad imaš ti u 12, kad treba si naredno? Ne, u 2.20. Ti? U 2.20 je let, jel tako? Da. E, a na aerodromu treba koliko smo, ranije 2 sata? Pa 2 sata pre, da. Pa to znači oko 12. Pa dobro, 12. Vidjet ćemo se. Pa to vidjet ćemo vidjet ćemo se. Da. Je li ono direktan let za Madrid, jel tako? Jeste. Pa da, pa vjerojatno isto smo. Isti, to je, da.
Vidjet ćemo se tamo i to sve. Petak, ja mislim da je moju, ja mislim da je moju kategoriju u subotu. Tako mi bar Vladica rekao. A? Sam je petak. Samo neće imati vremena da uživa posle. Da. Šta reći ti, Vuče? Kreće punjenje. Kreće. Samo četvrtak, da. Ne, a je on prolazi vagu lagano? Pa da, proći lagano. Sad je bilo tačno 89 u kruglo, a toliko mu je limit. A sad već ima 89, tako da mislim, bit će tako nešto slično. Već je lakši sad ove nedelje nego što je bio prošle. Pa da, bit će, mislim, kilo dva lakši, vjerojatno. Pa to je dobar znak. Rade, šta su planovi? Ti si planirao Jagodinu, nisi se pojavio, nažalost. Ja sam te terao da samo uzmiš jedan diuretik i da dođeš. Meni si izgledao, brate, super, ono da se boriš, ali... To nije mogo 20 diuretika sredi, brate. Ne, odlučio sam, brate, taj dan u Makedoniju, nema šta, brate. Vidio sam koliko je sati, inače bi pukao, brate, psihički da sam krenuo još tih par dana, brate. Baš je bilo ono borba do kraja, brate, da prođem tu jebenu vagu i onda... Ajde, da uzmem, kažem, malo odmora da bi stiskao do za NPC sad, jer mi baš mi je trebao taj odmor, brate. Znači, da. Tih tri dana za njih, brate, za lagu, to je bilo pakao, brate. Znači, ja teško... mislim da si donio pravu odluku, brate. Kako? Baš mislim da si donio pravu odluku, brate. Jesam, brate, jer znam da bi, da sam htio na Jagodinu da pođe, ja siguran sam da bi batalio cijele pripreme, brate. Bukvalno do tog stadiona. Da, da. To više... Nije mogla, znači, to je bilo ono baš kao život ili smrt, bukvalno do te mjere. Nisam mogla. Ali, brate, znaš, kod mene je potpuno obrnuto. Ja, na primjer, iz takmičenja, kako ide iz takmičenja, meni je sve lakše i lakše. Ali nisi obarao kilažu kao ja, brate, to mi je bilo baš... Pa dobro, jedino to, da. Mislim, ja sam baš bio ono knap sa kilažom, ali eto, nisam morao ništa agresivno da radim. Ja sam morao... Ali je primjerno krenuo u pripreme za... Prerano je bilo ovo takmičenje u Crnoj Gori. Ja mislim da je to greška. Prerano, da, on je celo leto jebote je držao takmičarsku formu skoro. Jeste. Pa bilo što sam izašao na Univerz, jer sam tu sam i dehidrirao fino i se izmorio. I to je možda prerano, brate. Jeste. To ti je bila jedina greška, da kažeš, ono, trebao da radiš tu bodybuilding lagano. Da, Makedoniju neka test da bude proba pred Jagodinu, to bi bilo idealno, znaš. Da. A ovako, brate... Ma znam, ja prošle godine kad sam radio evropsko, koliko mi je bilo teško, ali sam ono imao u glavi samo to, evropsko, ja sam nekako izdržao. A ono, da sam već uradio nešto pre toga, pa da mogu da biram, ja bih prekinuo, znam koliko je bilo zajebano. Jedva sam izgurao nekako. Ne znam, nija kako da. Sam uspeo uopšte, sad se pitam. Ali na tebi je sad plan, prvo kard juriš u Poljskoj, tako? Ne, Prag. Prag. Pa znaš kako, htio sam u Uniju i Prag. Ali kad sam vidio na puta, brate, da vozim do Rumunije, pa nazad, opet do Praga, nekako mi je logičnije bilo, brate, samo jedno da izaberem, pa da dam sve za to, brate. Da, to vrati. Izađem u Rumuniju dobar i budem tipa drugi, treći, mislim da je nemoguće bilo da izađem u Prag, znaš. Ovako sam izabrao Prag 18. novembar, znači imam baš fino vremena, tako da ovaj, i onda 18. ću ići. Čekaj, 18. novembar? Da. Pa imaš ti vremen, dosta vremena. Pa ima. Pa sad sam, brate, isto na sa hranom, još nekih 5-10 dana i onda ću, brate, da krenem da... Znači ti sad u nekom reboundu, da kažeš. Pa, brate, mogu reći na neki reversije, brate, pa. Da. Šta kaže, Aceto? To 708 kila, brate, prilično finih, da kažem. Nisam bio nikada bio. Ja sam bio voden, tipa ovakav, posao. Ali ovako da sam, sad već nisam ni vodeno, dosta sam suv, nije to takmičarska forma naravno, ali mislim da ću tu sve nekih 103, 102, da kažem, full spremna. Čekaj, a koliko moraš da imaš tamo? 98,5. Aha, znači morat ćeš opet malo da spustiš opet. Dobro, ali manje da teš put. Mnogo. Sad će ići mnogo lakše. Da, prošli put je moralo 90. Planiraš svetsku ili samo ovaj... Ne, a? Svetsku opet bi morao 95, a 95, brate, opet
Mislim da je na... previše, brate. Neću. A i oni nemaju stipendije kao mi, nešto, nešto malo imaju. A, to, nemam, brate. Naša stipendija je 1000 dolara, koja... ništa, samo to jednokratna pomoć i to je to. Mm, to je to. Mm-hmm. Kod nas je mnogo bolja situacija s tim, je bi ga. Mm. Mene će puno taj hrana, mene će to da izađe više od toga. Da. Razumiješ? Da, kod nas je ti... drugačije. Ovoj Belice... Ovo su šampionski termini. Belice je baš od para, brate. Da, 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 da. Ovo je godine. Kad bi svaki vikend tako bilo, ej. Da, još si imao i Ahile jebote dan nakon. Da. Jel neko pratio kako je onaj, kako se zvao, što je osvojio 212, onaj, kako se zove, Arapin? Sad je osvojio, Ivane. Pa, gde? Bio je Rumunije, ovaj. 212 Olimpija. Olimpija? Kako je Olimpija, brate, ne znam čemu pričaš. Kako se zvao, brate, lik što je sad... A Bugarska? Sad... Ne bre, Bugarska Olimpija, kako se zvao lik, nebitno, ajmo, teraj dalje, pa ću da ti objasnim posle. Lik koji je osvojio Olimpiju 212 nekom trenutku. Da, 212, koliko je stipendiju imao, brate, od Katara, sećaš se te priče? Kamal, ovaj. A, Kamal, Kamal. Da, da, on je uzao pare i para, jebate život. Da, mislim, u Kataru... Dobro, sam u tim arapskim zemljama, kaže, oni njima tamo daju, ne znam nijako kojim država daje para da ostanu, znači da se ono, da ne prelaze, ne znam, u... ne znam, neku drugu ligu, šta već, da, da. Da se samo tako mislim tim amaterskim. Da, da. Da bi... Ja mislim da je imao dal 10.000 evra mesečno. Tako kako? Znam, mislim, imaš toliko novca od bodybuildinga, bre. Da, ja mislim da je imao 10.000 evra mesečno, ako se dobro sećam, i plus neke benefite preko, imao je i kuću dobio, i kola, i svašta. Da, mnogo. Možda njemu digli spomeni kao Hadiju. Da, hoće verovatno nekom trenutku. Ali neće da radi Olimpiju ove godine, 212, tako da Kion ima šanse da bude... On je mator jebote, on koliko 50 godina skoro. Ima. Ili ima već? Ima i preko, ja mislim. Ima. A i dalje je dobar. Pa uzuje ovo, kako zove, Masters Olimpiju, čoč. Da, ali neće 212 da radi sad ove godine, tako da kažem, Kion ima bolje šanse, a ja manje šanse da dobijem tu opkladu. No, ti gubiš tu opkladu, 100%. Ne znam, brate, vidjet ćemo. Ti ja si siguran, kažem, no? Ja da. Mislim da će on biti drugi u treći, brate. Sigur. Misliš, a? Pa daj, možda bude treći u pičku, mate. Sad ću da ga pogledam. Ja mislim da radi, ne znam za opkladu, je. Ne znaš što? Pa, ne znam. A, kako se zove, kladio sam se s Patrikom Turom da... On je rekao da će Kion da bude drugi, ja sam rekao da neće da bude drugi i onda kladili smo se i onda ja sam mu rekao ako ja budem u pravu, on me sprema besplatno. Zezaš. Da. Samo da bude treći. Samo da bude treći, ja ono, ne znam niko može da ga dobije uopšte tu. Mene da. Zanima što je Patrikom Turom izlazi. Na Olimpiju Šon Klerida, da. Pa on će dobije, ne može ga dobije Kion Beži. Ne, ja može još. Treba još staža. Još. Gustine. To. Ali strukturno Kijan i Kion ih ubija. Da. On je verovatna građa. On ima bukvalno najbolju genetiku u svetu. Niko neće moći da mu priđe. Da. Samo što ima tu dijastazu malo, mislim malo, ne malo, malo više. Razdvojene trbušnjake, ali dobro ga često... Radi vakum. Svaka poza vakum, da, i onda se to... Jedino je biga stomak i Gustine, da. Kako se zove to, Beliću? Dijastaza. Dijastaza, nisam ne znao. Da, kad se taj trbušni zid, ono širi, pa... Pa to je imao i Roni, znači da je vladao. I Roni, da, Roni isto ima tu dijastazu. Pa to se dešava trudnicama, na primjer, isto to posle porođaja. Da. Pa ne znamo čega to, da... Jer rekao je Patrik... Ima i genetski faktor, mislim i na prezanje, jebi ga i... Da. Mislim da je najviše od hrane Roni ubilo, na primjer. Da, može i hrana da bude... Ali opet, imaš ti isto bildera koji se pretrpavaju, pa imaju sve kocke. Da. Pričao sam s Patrikom, rekao mi je šta uzima Kion i to. Šta uzima? Pa ako za nije tajna. Ko da on zna srpski. Jako mi da ne pričam nikome, ali neće onda gledao. Da ne pričam na kanalu ovom drugom. Ne, rekao mi je kako se zove da nije, da hormon rasta... Ne, ide na pripremi, ali nije išao na masi. Na primjer. A koliko je jedinica hormona?
4, koliko se sećam. Da. I generalno ciklus nije nešto jako, ono što mi pokazuje. A posto mi je i ciklus nije što ide. Ali veriš ti u te priče što pričaju ovi profesionalci kao da su na ono, kao malim dozama, ne znam, 750 mg testa, gram, ne znam, i ja. Kao verujem za neke. I verujem da ima oni koji lažu, verujem da postoje neki koji mogu s malim dozama da prođu. Verujem da je Dexter bio malim dozama. Da. Da, hiperresponderi, jednostavno ljudi koji imaju takvu strukturu i tu neku, ne znam, nija građu. Kažem, verujem da Dexter nije morao nešto da se kida hemijom previše, na primjer. Imao te neke oblike nenormalne. Verujem i za Kion. Znači, koliko Kion ima kila? Može da ima 96, je li tako? Da, ali nema znači nikoliko. Pa to ti kažem, on ne mora na svoj frame da napakuje mnogo da bi izgledao strašno ogromno. Da. Razumeš? Tako da nevjerno su to neke doze, brate. On ima manje kila od mene, razumeš? Da. Ali posle mi je ciklus i Sean Claride, znaš. To je već jako, dosta. Pa on i izgleda kao na jedan jakom ciklusu. A on se kida. Ali on isto ima malo kila, jer on još manji od ovaj... Ali mislim da jak ciklus će predati donese bolesničku formu nego što će ti donese masu. Mm-hmm. Da. Znači, hoće da kaže da ima više smisla kirati se na pripremi nego na masi. Tako je. Pa ja mislim obrnuto nekako. Kako za koga, otko znam. Ja mislim obrnuto... Pa pazi, na masi, brate, imaš da. Dosta hrane i to te ono... Da. Razumeš? Da. Ali u priprema kad si na malo hrane, jebi ga. Svaka da. Substanca znači. Kako je, znači? Pogotovo ove kozmetičke znači ja tam. Ja mi se da ti energije, brate, i nekako snagi. Kad si na malo hrane. Da. Mm-hmm. To je bio drugi argument, ima i to smisla. Pogotovo ako hoćeš da se izgradiš ono više, onda uđeš u masi, kideš na pripremi, ono, već si, kako ti se zove, šta si da pravi, napravio si, samo čisto da održiš to i uđeš u formu. Tako je, tako je. Da. Ali da, ako je situacija da je neko već, ono, dovoljno veliki, samo hoće da bude što tvrđi, ne znam, nije, ono, odraniji, onda, da. Pa mislim da je u tom fazonu Clarida, bret. Pa da. No, on nema gdje da staje više. On je ono, ima on prostora u smislu što se tiče kilaže, ali kad pogledaš ti njegov ram, on je ispunjen skroz, brat. On je ono, kipi sve, brat. Ja ne znam, gdje pa. Više stavi, brat. Pa možda noge malo još, a? No, dobro, da, noge bi mogli, možda već. Ali mislim da je ispunio koliko mu insertacije dozvoljavaju. Da. A jebi ga, uvijek može bude veće, ali... Pa uvijek ali... može da bude loptastije, brat. A, da. Čekaj da ga vidim. Ma bolestan je Clarida, brat. On je, mislim, i niži od mene. Koliko je? 1,50 m? I... Niži je mnogo od tebe. On je 1,54 m, ja mislim. Znači, pa on ima 82 kilo na bini, ili tako? 1,54 m. 1,54 m, ja mislim. Ja ću ti gažem tačno. Ja mislim da ste vidio negdje ono 5'1". 157 piše. Da. Da, inače... Kipi? Kako? Koliko je težak na binu? Na stage? Ja mislim 180, to je 80 kila, tako nešto. Tu je oko 80 kila. 82, onda je sad malo veći bio. A inače, da. Da, 1,57 m. I jebote dominira tamo čoveče, ima dosta viših ono, i većih izvela. Brate, pa čovjek je osvojio Open Show jedno. E, da, Legion je osvojio, baš ovo sad što je bilo. Da. I opet je za malo osvojio 212 Legion. Da. John Jewett. Da. To je dobro takmičenje za 212. Ali ovaj, on je tad pobedio Rigana, brate, i ovoga... Sergio. Sergio Legion. Mm. A si vidio pre toga Sergio Leo što je strao kao ako izgubio od nekog ne mogu se sjećati ono komentara što je rekao. Ne znam, šta je rekao. Nešto je napisao kao ako izgubio od nekog ko je lakši, pa znam 50 kilo od njega kao Batalić, tako u tom smislu izgubio. Pa i treba realno. Ko se to desilo jebati. Stvarno je ono, bio je duplo manji od njih, brate. On je malo dobio i Big Ram je sad naravno. Da. To prošle godine. Pa dobro i treba da ga dobim. Pa moguće. Koliko je teži Big Ram bio od njega, 70 kilo. Pa on je bio pa, preko, ono, 50, da, preko 50 kilo teži bio. 50 kilo teži. Da. 50 kilo je da, brate.
I, ali Rami meni uopšte na ovoj Olimpiji nije bio kompletan. U stvari jeste na Olimpiji, na onom prethodnom. Šta je bilo pre toga? Tu je baš bio loš, na Arnoldu. Pa bolje bio na Arnoldu, ali na Olimpiji je bio katastrofa baš. Na Olimpiji mu je falio triceps skroz. Sve mu je falo. Triceps, biceps, pojavili se listovi, da. Na gluteusu one izbočine, na kadovima rupe, latovi nestali, sve. Da, da. Ja ne znam šta se desilo. Digle ga godine. Pa da, ja ne znam šta drugo može da bude. Tako da, Florida je bio kompletni tad. Jest, jest. Kompletni i u boljoj formi. 100%. Ali Big Ram je posle za Arnold popravio malo, bilo je bolje da kažeš, ono, bio je suvi. Posle je bio dosta bolji, da, da, na sledećem takmičenju je bio bolji, na Arnoldu, da. Jeste, da, ali opet šta je uradio, ništa, bio je koji, peti. Mislim da su ga totalno previdjeli onda, jer su pod utiskom bili od Olimpije, koliko je bio loš. Možda, moguće, ima i toga. Sigurno ima i toga. Jeste bio dobar na Arnoldu, stvarno, bio impresivan. Arnold baš je bio u dobroj formi, brate, baš. I ogroman je bio. Jeste. Ali jebi ga. Ne znam, ne znam, može se vratiti. Jeste, gledali Mirne se možda sad, njegov show. E, da. Jeste. Ja sam vidio samo ovaj da peti bio, jel? Da. Jeste, ali meni se čini da je trebalo biti bolji, vrat. Da je trebalo biti barim u top 3. Čini mi se. Ne, nisam vidio ostale. Vidio sam ovog Bugarina na Radoslav Angelov. Ne znam. Da, on da, je fijan. Je on uzeo, a? Da, mislim, videlo ste na početku još da će onda uzme. A dobro, on je stvarno strašan. Ja se sećam, ja sam prvi put njega video 2018. na Balkanskom uživo. Znači, ja sam tada bio junior, takmičio sam se do 75 kila u juniorima, on je išao bodybuilding do 80, prati. Znači, on kad je izašao na binu, Ja ne mogu ti opišati, to je bilo strašno. Savu, loptama, nenormalna građa. Ali to vidio se tače, brad. Da, kao Phil Heath. Da, da. Samo imao je tad slabije noge, sad koliko vidim, sad je i popravio i to. Da, noge su mu zaostajale, pa možda mu i ovdje još uvijek malo zaostaju, znaš. Šta pričaš, ali, kome, Mirne su? Mislim, ne, ne, ne. Bugarinu je. Okej. Pazi, Bugarinu i dalje dominantni gornji deo tela nego noge. Vidi se razlika. Evo, ja sad prvi put vidim ovo jebote život. Meni je nerealno da je on bio peti na ovom takmičenju. Baš sam očekivao da će pobedi čoveč. Kucaj, brate, kucaj. Radoslav Angelov, da vidiš. Jel vidite ovo što pokazujem sad? Vidimo. Jel on ovde? Da, mislim da oni tamo ne poštuju formu toliko kao kod nas. Pa čekaj, jel ovde taj lik? Nije. Taj Angelov. Nije? Nije. Kucaj samo da vidiš kako izgleda, brate. Kako se zove? Ma znaš, ti ga 100% pratiš. Radoslav Angelov. Ja. Strašno. Bolje da si pustio malo live, bro. Znam ovog lika, da. A on je dobio, šta? Brate, nerealno. Pa, da. Ne znam, ja mislim, nisam siguran. Jeste, je li on dobio, a? Jeste, jeste. Da. Pa dobro, ono kao možda je, da, puni u gornjem delu. Ja mislim da je Mirnes trebao da bude top 3, bro. Pa ja mislim, ja mislim. A što misliš da ne poštuju formu toliko tamo? Pa mislim da manje poštuju nego u Evropi, bro. Pa ja mislim, da, više ovaj bi bio u sceni, ono, oštrina. Pazi, Mirnes imao bolju formu od ovog lika, bro, 100%. Sigurno, da. Da. Pa ali ovo je puni dosta okrugli, gledi gore, a nema pa, Mirnes ovo puno oči gore. Grudi su mu nenormalne, brate, ramena, sve. Ruke, lopte, sve. Lopte, sve, da. Mirno si mu nogi, brate, ali... Da, tamo je to mnogo veća prednost nego forma, iz nekog razloga. Ali kažem ti, naš, opet da bi pobedio Mirne su sa takvom formom, samo bi misli da mu trebaju ruke još malo i to je to, brate. Pa, ili samo da ceo bude veći, jer ima prostora, ono. Ne mora da bude veći. Kako? Pa sa nogama ih je ubio sve, ne znaš koliko ih je ubio s nogama i sa dupetom, brate. Da. Tu nema šta da se dira. Koliko ima kila, znaš? 200 funti je izmerio taj dan. 200 lbs, koliko je to? Znači ima 5 kila više, to je 90. Koliko 90? 90. Da, 90.
Znači ima još 5, 6 kila, 7. 6 kila, pa da. Da. Dosta je to. Ali, brate, meni ovo skroz ono, ne znam, Mr. Olympia vrti. Treba da bude na bini. Meni je nerealno, znači, lik je stvarno nerealan bio, brate. Ali jako je ovo takmičenje mnogo. Da, jebote, ispalo da je baš jako takmičenje, ja nisam očekivao. Da, da. Da. Ne, ima. Ne, ne, mislim, ono, pazi, on ima sve ono što, tools, razumeš, šta mu treba, kako se zove, ima onako duboke separacije, ima tu neku zrelost, kvalitet, ono, kao sve mu je lepo, se odvaja, lepe insercije, sve ono, estetika. Da, pa njemu su najbolje separacije, brate, definitivno, i najoštrije bi. Pa to, ima žači separacije, baš i ono. Ne, kad si gledao takmičenje, ja sam gledao na velikom TV-u, brate, HD. Znači, totalno se izdvaja od svih što se tiče forme. Znači, naš koliko je oštri. Možda nije mora toliko. Možda moglo da bude veći. Ne znam. Što se tiče forme, su ocenjivali da oblike i veličinu. Pa da, možda su trebali na tu kartu da idu malo više. Ovo je odrano, brate, odrano. Odrano skroz. Da, da. Još ti detalje, brate. Ona, kad vidiš donje grudi da su ovako, to je onda... Ovo je odrano do forme koju ja nisam, ja mislim, nikad vidio na našim prostorima. Brate, znači, pogledaj prvo noge, stomak, sve je u vlaknima, nije samo ono osnovne to. Separacije, nego se vide, brate, detalji na samom mišiću. Da, vlaknima, gledaj vlakna ovde u grudima, kad je podigao ruke, nisu ni stegnute grudi, niti šta. A pogledaj noge, a od pozadnje još gore, da. Brate, još bolja forma. Jel ima ovde? Evo ga. Da, gledaj latovi. Dupe odrano. Dupe odrano skroz. Vidio u post. Ja sam mislio da će dosvojiti. Kad sam vidio slike i formu, mislio sam da će dosvojiti. Ja sam bio sigurno. Ja sam bio ubeđen da će dosvojiti. Da. Pa dobro, šta će da radi sad, ja znaš uče, da će da radi neko novo takmičenje ili... Ne znam, i ovo mu je bilo nešto van planiranja, brate. Ovo je samo rešio odjednom bio da radi. Mm-hmm. Ja sam mislim da će ići još Romaniju. Ovaj, Rumuniju sad. Mm-hmm. Neće, mislim, ne znam. Nisam pričao s njim o tome. Ne znam. Ali mislim da mu je najpametnije, brate, sada odmara po sledećeg godine da proba kvalifikaciju za Olimpiju. Pa i ja mislim, ako je sad bio peti ovde, onda šta mu znači? Da, malo to radi još na gornjem delu, vidiš da mu dobro ide, brate. Da. I ovaj... A kakve su šanse da ga samo nisu primetili iz nekog razloga, pošto oni, brate, ovo izgleda... Ali nema šanse da oni nisu primetili formu, videli su njega 100%, pa bio je u prvom call-outu, brate, da. Sve vreme. Možda treba bude uporniji, znaš, da se više tu da se gura, da se pojavljuje. Treba, nešće... definitivno, da. Kad zapaze tako nešto, onda oni to hoće nagrade. Sigurno, pa ljudi, oni sudije su ljudi, brate. Da, pametno da premosti celu ovu godinu do sledeće, u početka, ono, do kvalifikacija za Olimpiju i onda krene, brate, polako. I onda nek zaređa polu celu godinu, ono, ako može, to bi bilo najbolje. Pa ili to, ili da radi još neko takmičenje sad, pa pauza, šta znam. Ili to. A znaš šta je problem, brate, ti sa NPC-em kad radiš ga odavde? Tebe košta svaki let, svaki odlazak. Sve, brate. Pa ti čak i odeš do Olimpije, tamo ti znaš kao plaćaju, ali mislim ti daju samo $700 ili tako nešto. I to kad dođeš tamo, daju ti u koverti cash. A tebi to pokrije možda nešto ako si u Americi, ako već živiš tu negde blizu. Ti do, brate, doletiš do tamo i to ti pukneš. Ali mislim da, pazi, mislim da on na pragu nečega ono da napravi ozbiljnog i treba da sad uloži u to maksimum. Pa treba. Sad više nije ni kocka čak. Da, on je već, brate, ono, šta je Olimpija, brate, to je vrhunac, ono. Da. Nevjerovatno. Tu već može i ozbiljno neki ugovori na što se radi, razumiješ. Ma da. Vreme je da se malo konektujemo sa ljudima koji nas prate. Pitanja. Tačno. To oni ispomodili 1000 godina, ja skroz zaboravljam za to. Moramo, brate, da odgovorimo, jer nije okej prema ljudima. Stvarno. Ljudi pišu mi ništa, brate. Šta je sradio to sad što se ne prijavljuje, brate? Bio je sad na četvrtom, pre 2 sekunde. Znaš one ljude, brate, što im pošalješ poruku, oni te i pošalju poruku, znaš, ili ga pozoveš. Da. I sad je bio tu i ne javio si gotovo. Da propustiš poziv za 1 minut, zoveš, nema. Gotovo. Taj to sam ja, brate. Mogu da zamislim, da.
Znaš ti kako izgleda moj Radiator 4, bro? Kako to izgleda? To na 7 dana odgovaramo jedan drugi. Da, da, da. I jedan iz drugi ste katastrofa. Pa da ga čekamo, šta da radimo, da krenemo. Pa je li ima nekih pitanja, šta znam, pa kreni prvo, polako, dok mi odgovorimo, on će ući. Da. Inače, Belić nas je napustio, on sutra leti za Španiju i radi Arnold Classic, pa je mora da ide da pije vodu i da spava. Želimo mu sreću. Želimo mu sreću. Ajde, ajde pitanja, kako se zove, kaže, da li neko od vas ima iskustva, da čitam i ljudi koji pitaju, možda je to zanimljivo, Hermore 556, kaže, da li neko od vas ima iskustva sa treningom celog tela u dužem vremenskom periodu i šta mislite o tome? Prvo ti ili ja? Ja nemam nikakvog iskustva s tim, imam i smisla za početnike zapravo, ali ja kad sam krenuo prvi put, radio sam ono neki split, ali ima smisla, ono, pogotovo kad prvi put kreneš da vežbaš i ono, ne znaš ništa u suštini i onda hoćeš to brže da naučiš da radiš pokrete i tako to, ono, i ono, ti ne možeš nešto mnogo ni da se pokidaš za jedan trening kad si tako početnik, on, da dovoljno da ti treba nedelju dana da se oporaviš ili tri dana, tako da možeš ono, svaki drugi, treći dan da radiš celo telo. Ima mi smisla za početnike, pravo. Ono. Pa pazi, znaš kako ja radim sa klijentima koje dobijem, a da nikad nisu ono trenirali u teretani ili da nisu trenirali godinu dana. Ja krenem upper lower body split. Da. I to mu dođe nešto na isto, razumeš? Znači, prođem dve vežbe za ramena, dve za ruke, dve za grudi, dve za leđa, razumeš, i dve za stomak i to je to. Isto tako uradim sa donjim delom tijela. Moglo bi tako da se odradi cijelo tijelo, ali kažem ti, to je ono što kažeš, dok te prođe prve upale, ono prvih možda tri nedelje, mjesec dana, ali da radiš to na visokom nekom nivou, baš mislim da nije pametno. Da, da, da. Ali ono kao kad pogledaš koji imalo bi smisla, znači kao prvo full body, pa upper lower, pa push pull leg, pa onda bro split, ali ja iskreno početnicima dajem prvo push pull leg. Ne znam, previše mi je, brate, da dam nekome da radi cijel gornji deo tela ili da radi i noge još zajedno i sve. Nemam pojma, ja ne mogu da zamisliti. Ja imam dosta klijenata sa kojima godinama radim push pull legs, brate. Pa da, to možeš da radiš uvek u suštini. I super mi napreduju, brate, na tom. Pa to, to. Bro split, mislim, pazi, ja sam sad prešao na ono, pričao sam ti na onaj, pa da gledaš push pull leg, neka varijanta moja. I brate, sad mi je nekako više, probao sam posljednje dve, tri nedelje, nisam mogao da stignem da radim svih pet treninga. I onda sam, kako se zove, probao da radim kao ono, klasičan bro split, da radim sve na četiri dana. Znači, imao sam leđa, grudi, noge, ruke. I, ali, brate, sam više nema smisla nekako da radim četiri vežbe za leđa, na primjer. Previše mi je, znaš. Navikao sam se nekako na tri maks. Sam je nekako posle treće bude previše, kao da... Pa, dobro, gledaj, ti dodaš taj volumen na sledećem treningu, koji je skoro. Pa to, da. Unutra sledeće nedelje. Ti bi mogao da se povučaš i sa dve vežbe, verovatno. Pa da, a dve, tri maks. A ti skidaš velikim intenzitetom i malo većim volumenom. Pa da, radim, naprimer, jedan trening mi je tri, drugi mi je dva, isto i za grudi. Da. Da. Ja gledaj, na primjer, moj trening za leđa u off sezoni, brate, ja radim jednu varijaciju od ozgo, još jednu variaciju od ozgo i dve variacije veslanja spreda, brate, i to mi je to. Pa to. Znači, i meni je taj trening gotov za 40 minuta, brate. Znam, znam, super i to, ja tako sve život i radi slično, kažeš, jedno s tobom sam radio tako 4 mjeseca, napredovao sam, okej. Ali kažem, sad kad sam se prešao to novo, nekako mi, ne znam, sad mi nekako malo lože previše. Isto, mnogo bolje mogu da veslam ono, u pretklonu, na primjer, ako nisam pre toga radio pull down i to. Da, možeš da se više skoncentrišeš i na jedan i na drugi, zato ima smisla mnogo više, veća frekvencija, znaš. Da, da. A ja ono što sam primetio u poslednje vreme, pogotovo ove godine, brate, sve, iz nekog razloga mi prija malo veća frekvencija od one koje sam se držao prethodnih možda 3-4 godine. Da. Znaš, moram da pogodim mišić dva puta nedeljno svaki, bar sa jednom dodatnom vežbom, da bi dobro napredovao. Da. Ali s druge strane, ti imaš dosta veća leđa od mene i tebi treba više, ja mislim, više volumen u jednom treningu da bi ti istrpio do kraja mišić. Pa dobro, da, ali, znaš, idem svaki deo leđa, određen pokret, i svuda bude po jedan pokret za svaku, i znači na svaku otkažem do kraja.
Da, nego ono, znaš, samo kad preuveličaš stvari, neki početnik i Roni Coleman, znaš, Roniju treba mnogo serija, mnogo tegova, mnogo svega da on stimuliše leđa do kraja, znaš. Tako da ono, što si veći, ja mislim, to treba više volumena, i kad radiš veći volumen, onda treba više vremena se uporaviš, tako da ono, bro split, da kažeš, baš napredna tehnika, a za početnike... Napredna tehnika, moraš da znaš da osjećaš telo, baš dobro. Da, da, i to isto. Znači, ti tu već i više nemaš nikakav obrazac, nego ti kreiraš obrazac prema sebi. Znači, koliko, na koliko hrane, koliko sme volumena, koliko frekvencije. Evo, ja, na primjer, sam sada povećao na 4 radne serije na nekim partijama, ali sam malo povukao od intenziteta. Povećao volumen sada kada jedem mnogo više hrane. I, na primjer, radim 4 serije, ali ostavim po jedno, na primjer, ponavljanje u rezervi. I krenuo sam i napreduju neke partije ludački. E sad opet, na primjer, leđa, idem do otkaza. I to baš idem ludački do otkaza, nekad idem po 3 serije do otkaza u vežbi. Ali, na primjer, ramena, sad sam prestao da idem do otkaza, samo idem na veći volumen i mnogo su buknula od toga. Da. Zanimljivo. Znaš, što ti kažem ti, bro split je baš, ono, fine tuning. Pa što kažu bro split ili pro split. Da. Da. Nije to. Da, ljudi olako shvataju bro split, brate, pa i ja sam ga shvatao olako sa 20 godina, razumeš, bio sam u fazonu, radim ovo što radi Roni. Da, da. To je najbolji način, nije to najbolji način, brate, treba vremena da skontaš što radi. Da. Ajmo sljedeće pitanje, kaže Nemanja Cvetić, 9455, kaže šta mislite o hladnim tuševima, mislim, ne znam šta je ovo, Wim Hof metodama, ja ne znam šta je to. Ne ali, znam ja. Hladni tušev, radiš to? Ne radim, brate. Nije, brate, ne volim hladnu vodu. Volim da je to. Da, objašnjavao je neko, ne mogu da se sad setim ko, da li je Mike Izratel ili nemam pojma. Koliko ti sa tim hladnim tuševim ili hladnim kupkama zapravo prekidaš upalni proces prerano, razumeš, i ja tebi zapravo potrebno... John Dewey je ti pričao, tako? Da. I ti zapravo radiš kontraefekat, stvaraš. Sve ono što si radio na treningu, si prekinuo. Znači, nisi dobio adaptaciju na taj trening. Da, ali to je za direktno posle treninga. Ali ako bi radio, recimo, ujutru kad se probudiš ili... Da. Ne znam. Da, onda... Ali pazi, mene bi to stavilo u toliko neprijatno stanje, brate, da bi mi kortizol otišao toliko visoko da jednostavno mislim da nije vredno. Da. Jer video ti neka smo bili, brate, u Crnoj Gori, ja ne mogu da uđem u vodu, brate, ako mi je hladna, razumeš, znači ono, ni najmanje, a da, na moru, a da ne pričam da sad ulazim u hladnu kupku, brate, sa ledom, znači. Da, ali mislim da se ljudi naviknu na to, naprimjer, ja sam, ušao sam u more kad sam bili u Španiji, ovamo, i bilo je hladno poprilično, a ovo ja bih ga ušao sam, ono, i kad sam izašao, baš mi bilo neko, neki dobar osjećaj, brate, neko me probudilo, kako sam živnuo, nema pojma. I onda sam posle toga planirao kao da probam malo hladne tuševe i to, ali jedan put sam probao i nisam teo više. Mislim, ne znam zašto bih se izlagao neprijednim situacijama. Pa ne znam, kao ima neki benefit. Znači, ako ja znači, hoću jednostavno da se ubijem u teretani i sve ostalo da mi bude jako udobno. Razumeš? Da. Da, ne mora da se mučim još nešto sa strane. Da, pa ne znam. Ja mislim da isto kao ima neki benefit na psihu, kao na anksioznost i tako te neke stvari. Ali ti ako nemaš problema s tim, onda šta će ti to? Očito nemam. A, kaže, može nešto o SARMS-ima? SARMS. Koliko, to je samo SARMS, na engleskom vratno množina, koliko je dobar i koliko štete pravi? Hvala. I onda je neko napisao dole, od SARMS-a samo BPC 157 i TB500, ali to nisu uopšte SARMS, to su samo peptidi, koliko ja znam. Peptidi, da. Da. Što se tiče mog mišljenja, brate, mislim da nije vredno uopšte. Nikad nisam video nikoga. Doduše, video sam jednog momka koji je napravio stvarno neki napredak na tome, ali ja mislim da je to dobra genetika i da bi on napravio i bez toga. I nikad nikoga nisam video pored njega, brate, da je napravio neke rezultate od SARMS. Mislim da vuče posledice, jer kako se zove, i kažem ti jednostavno, mislim da nije vredno, a što se tiče peptida, stvarno mislim da je BPC-157 sjajan što se tiče oporavaka tetiva. Da. I sve ti varanje i stomak i sve.
Ali ovaj, za tetive je stvarno sjajan. Ja sad planim da uzmem ponovo ovaj, kako se zove, zato što me ubiše u zadnje vreme laktovi i to. Laktovi, ja. Pa laktovi i kolena, brate, baš sam ono utero. Otišla mi težina na 115, brate. 115, opa. Znači, da, danas sam izmerio toliko. Probio sam platu. Probio si platu. Kako? Šta si radio? Mislim, pa još sam pojačao hidrate, brate. Znači, da. Sad idem... Mislim da sam postigao ono što sam i hteo, da je krenem polako od priprema i sve vreme da se držim tačno onoliko koliko mi treba sad da i dalje imam pumpu i sve ostalo. Znaš, ono, ne prelivam ni u jednom trenutku. Da. I sad je došla zadnja faza, brate, posljednje tri nedelje, i što je najgore od svega, sad mi se ne završava, razumiješ, jer je sad krenulo ponovo na gore. I ono će opet kasno krenuti. Da, sad sam bukvalno bio u fazonu, sad više nema šta, sad rokam, razumiješ. Sad u kraju. Prve nedelje kad sam povećao, sam bio pun, e onda mi se desilo opet tamo četvrtak, petak, subotu da sam se ispraznio, jer sam spustio bio opet hidrate, jer se plašim, razumeš, ja ono, uvijek se plašim na neprilijem i da počne da ide u pogrešnu smer. Međutim, kako se zove, ove nedelje sam rešio da skoro sve dane podignem. Znači, ponedeljak mi je 800, danas mi je 700, sutra mi je 600, onda mi opet ide 800, 700, 800, znači sve vreme skoro da imam 800 grama hidrata. Pa treba. I ovaj, ne jedem masti uopšte sad u ovom periodu. Uopšte, nula? Uopšte, brate, samo ono što izmestio. Težina mi skočila i konstantno sam pun. Znaš kakav mi osjećaj danas bio na treningu? Kao ono kad završiš takmičenje, brate, pa si prep. Znači, tako sam to osjećao. Tako sam to osjećao juče na treningu, brate. Tako da sam baš ono odušenjen što sam sačuvao ovo do kraja, brate, do kraja priprema, bukvalno, do ovaj off. Da. Znači, ja. Savršeno i spolo tempirano, brate, savršeno. Da, ja pa sad, mislim, ako ćeš uskoro kreneš dijetu, sad gazi do kraja, lepo se to radi, ima šta. Čak i da se malo preliješ, samo kreneš kati, to je to. Da. I što je najgore od svega, brate, meni je sad forma bolja na 115 nego prošle godine, što mi je bila na 109, pre nego što sam krenuo pripremati. Znači, bit ću dosta veći ove godine, Labine. To verujem, dobro, treba. To, ti koliko radiš jako i ozbiljno i sve to... Da, baš uspešno su zona, brate, baš. Odlično, da ja je. Evo, pitanje za tebe jedno, kaže, pitanje za Vuka, veština borbe, se zove profil koji pita. Kaže, da li može da kaže kada je dizao na benchu 190 kila 4 puta sa 23 godine, da li je bio na hemiji ili ne i koliko je imao kilograma tada? Kako je hemiju, šta je to? Natural. Jef Nati. Ste vidio onog lika na Instagramu? Kog? Jef Nati se zove lik. Ne znam, nemam pojma. Ima neki izbacuje smešne videe. Brate, ja sam si Jef Nati. Možda mi ćeš o čemu se radi. Ja sam za ovog moj klijenta, za Dejana, napisao kada ga izbacujem 50% natural. Ovo zbunim ljude. Ali, na malo hemije baš pa onda kao pa. Čekaj, dobro, sigurno si bio na hemiji kad sam dizao 190 kila. I čekaj, to je jedino pitanje. 23 godine, brate. I to sam uradio možda 3 ponavljanja. Uh-huh. I koliko si imao kilo tada, znaš to? 103, 104. Eto, odgovorili smo. I tad sam prestao da forsiram bilo kakve kilaže. Znači, više nikada nisam forsirao nikakve kilaže. Ja sad ne znam da li mogu da podignem 140 benchu, iskreno, brate. Koliko ne radim benchu? Ja radim, brate, sad bench. Mnogo volim bench da radim. Mislim, znam da mi nije pametno da ga radim. Niti mislim da ima toliko bench. Ja uvijek osjećam neka zatezanja ovde. Znači, uvek osjećam neka zatezanja i nema potrebe da se igram s tim. Pazi, ja ne, nikak, uvek mi je onako, što kaže James Hollins, comfortable bench presser. Da, ja sam to, ono, baš mi prija, baš mi je onako lepo, klizi. Ali mislim da ono, kad streljam te neke veće kilaže, nemam tu toliko tenziju na grudima, znaš, nego mi pređe malo i na ramena i tako dalje. Znaš, tako, ali mnogo volim da ga radim. Ja volim kosi bench da radim sa šikom. Juf, ja mrzim kosi. Ali bench, ali radim je. Da, meni je kosi užas. Ali ravni mi je baš super. I imamo ovde, kako se zove, jednu debatu, kaže, pošto je bilo ovo pitanje za tebe, kaže, ovaj drugi lik, skroz nebitna informacija, kad budeš došao u njegove godine, skapirat ćeš poz. Ma odakle ti, bre, dečko, znaš iz kog razloga ja to pitam? Vuk,
je lik koji mi deluje da je iskren i otvoren. Ako mi kaže da je to radio na prirodno, verovat ću mu. Do koji kilaže u bench čučenje je došao na prirodno, to me najviše interesuje. Moje pitanje nije bodybuilding, više powerlifting. Kažem ti, zamaraš se glupostima. Kad rođeš u njegove godine ili kad sazriš, skapirat ćeš da se zamaraš glupostima. Tebra, jesi ti Vuk? Nisi. Prema tome ti ću. Nemoj ti da donosiš zaključku umjesto nekog. Niti sam te pitao za mišljenje, niti me interesuje što ti misliš. Samo napred i za bolje nisi očigledno. Ok, mislim... Ljudi, nemojte da svađate. Nemojte da se svađate. Svi smo zajedno dobro. Da. Nemanja Cvetić, 9455, to je isti ovaj lik. Ne, nije. Ne znam. Kaže, gde može se gleda Olimpija? Da te kucaš Olimpija live stream, pa ćeš da nađeš. I uvijek ima neki, ovaj, neki pirat da ti koji prenosi negdje. Pa uglavnom, može na YouTube-u da probaš da nađeš ili na Twitchu, desi se. Ali ono, nije sigurno, ko ćeš sigurno da gledaš, platiš live stream. Da. Sad ovdje lik je postavio dosta pitanja kao što vidiš. Hajde probamo nekoliko. Kaže, imali potrebe raditi PCT ako posle 2-3 mjeseca opet namjeravamo se vratimo na AAS? Ima uvijek. Ti misliš da ima? Radiš ti PCT kad se skidaš? Ne radim te stvari. Pa dobro, mislim u suštini ako hoćeš da održiš plodnost ima smisla da, da malo probudiš stvari i da... Mislim da je potrebno. Pa da. Šarčar je uvijek radio PCT, on je uvijek bio ono koliko je dugo na hemiji, pola od tog vremena je off i kad je off obavezno radi PCT. Ali na primjer Rich Piana je radio kao, mislim, nije to bio PCT, on je klasičan da podstakneš lučenje prirodno, nego je sve vrijeme uzimao HCG, toliko jake doze, 5000 jedinica svaki dan, ali tako nešto, svaki drugi dan, baš jake doze, da sve vrijeme ti tijelo luči, razumeš, da bude visoko, da ne uzimaš steroide. Da, da. Zapravo zameni testosteron sa LH hormonom. Da. Kako posle završenog ciklusa da održimo dobijeno i da ne padnemo u mišićnoj masi? Naravno, top trening, top hrana, ali koja je doza testosterona mora da bude u igri? Ja. Pa onda nije završen ciklus, ako je to i dalje testosteron. A kako razadržimo? Nikako. Da možemo razadržimo nakon ciklusa, svi bi se skinuli, ne bi više nikad. Ali moram da pojasnim jednu stvar ljudima. Ti kad kreneš u neki ciklus, dođeš do određene granice i onda se vratiš nazad. Ali svaki sljedeći ciklus, ako je sve odrađeno kako treba, ti dobijaš više i dobijaš više i dobijaš više i ti samo na ciklusu izgledaš sve bolje. Trenutka kad siđeš sa njega, vraćaš se na običnog čovjeka. Ali ovaj, sve to mora da se radi postupno i zato ljudi odrade ciklus, više ništa ne rade kako treba, nikad se više ne vrati na njega i ništa ne zadrže što su imali. No. Ili se toliko zeznu u ofu da se posle ponovo vrati. Pritom, sad zalazimo već duboko u ovu temu, malo sad će neprijatno, ali kako se zove, ljudi koji koriste mnogo pribegavaju oralima, ili oral im bude glavni u kuri, to vidim kod rekreativaca dosta. Oral ti neće napraviti nikakvu masu, kada ga izbaciš, ono će da ode, razumeš, zato što je više kozmetika, znaš i sam, brate, umeš kao testim pred binu, brate, i bukneš. Da. Znači, dobro je loše za snagu. Dobro je za snagu trenutno, ali kažem isto tako kako došlo, tako i otišlo. Nešto možeš malo da zadržiš i to je to što se tiče snage. Što se tiče veličine, vjerojatno neće ništa. Ovaj, osnova mora da bude, znači i mora da se ide duže da bi moglo nešto da se napravi. Da. Ne znam da vam je savjete za ove stvari, ali u suštini... Meni je primjer Šarčev rekao kad smo radili ono kad se skinuo, kako se, ja sam bio fuzono kao ja pašće mi snaga ovo ono, kako ću sad, znaš, on je bio fuzono kao to ti je sve u glavi, kao, znaš, veruj da neće i trenira još jače, jedi još kvalitetnije, znaš, sve radi bolje kad se skineš. Što često ljudi radi ono obrnuto, kad se skinu misle sad nema smisla ni da jedem, ni da treniram jako i onda od svega ono iskuliraju i to je totalna greška, onda to je samo jojo efekat, ono. Na ciklusu napreduješ, vrati se nazad i opet posle ponovo. Znaš, treba da se potrudiš maksimalno da jednostavno se održiš što više možeš, tako što će sve ostalo da bude na maksimum, znači kao da, kao da si dalje ono, na ciklusu, a nisi. Ja sam mislio da mišljenje da ljudi olako uzimaju to, previše olako ne razmišljajući koliko to zapravo vuče sa sobom, ni najmanje nisu svesni toga, misle da je to neka kozmetika poput, otku znam, brate, kreatina, razumeš, samo malo jače.
i uopšte nisu svesni o čemu se zapravo tu radi i kako to i treba da se koristi i sve da, ono, ostalo. Da, to svakako. Tako da ne znam nikoliko je takvim ljudima uopšte pametno davati bilo kakav savjet. Jer ti svaki da iskrive u svoju korist. Da, da. Šta znam. Ja bi ga pitao ljudi. Možemo kažemo samo naše mišljenje, pa da. Neki mi se sreću. Kaže Maki 54321. Pričajte na temu hrane, konkretno na obroke koje ste izmišljali, šta su jeli tako. To smo već pričali. Da, već smo pričali o tome. Mislim, sam skorije čuo neki ludi recept, neko da je na dijeti jeo nešto. Da, bre, ono što sam ti poslao, što je Can izbacio story. Jebate. Šta je ono bilo, beše? Oslić, ovsene, i stavio je krastavac u to, i ne znam šta je. Šta još, beže? Kroz fino, ja volim to, brate. Brate, ne znam. Ovsene i oslić i krastavac. Znaš što je meni? Meni je prilika kada se spremam za takmičenje da naučim neke nove ukuse i da ih zavolim, brate. Majke. I kombinacije. Ali, a dobro, a te zašto to da kombinuješ? A okej, okay, smo po nekom ko je lepo, lepo je. Jebi. Ja, ali ja kad sam vidio, meni je bilo muka. I ono tvoje, šta si beš, ti isto, ti si sardinu, brate. Sardinu, brate, ali to mi je ostalo tamo još iz Španije, brate, onaj poslednji obrok koji bi bio najukusniji na svetu. Da. Ma kad si gladan, sve je dobro. Da, ja volim ribu mnogo inače, brate, baš i volim. A volim ja, samo ne volim da je spremam jer onda smrdi sve, brate, i treba se pere, pleh i 300 djavola. Ja sam u air fryeru, brate, znaš kako ga spremi sa uši. To je moja greška, još nisam kupio te airfryer. Bez grama ulja, brate. Znaš ono kad treba da jedeš oslić na kraju, kao ribu? Uh-huh. Brate, tebi oslić ovo iz onoga prelep. Znači, ja ne mogu tjepiš. Znači, raspada se. Da. Ma super je iz rena, nego samo je cimanje, brate. Pa iz rena mi bude mnogo suv, brate. Znaš kako ovo ostane onako... Ovaj, ostane sočno skroz unutra. I mekan. I vazdušno. Aleksandar Trajković 3706 kaže koliko je zapravo bitno da nam posljednji obrok bude pun masti, da li će napraviti razliku ako zbog drugih okolnosti taj obrok bude bude u toku dana, ne, taj obrok pun masti tipa jaja, da, bude u toku dana, a pre spavanja meso s nekim hidratima ili bez, zavisi od dana. Češ ti? Pa mogu ja da kažem, no, to je ono što smo i pričali, mislim da masti previše usporavaju sve i ne volim da ih, pogotovo ako jedem dosta hrane, da ih jedem, volim da ostavi za posljednji obrok i to je to. Ovaj, a zašto ga u pripremi koristim uveče? Najviše zato što me najviše zasiti iskreno od svega kad pojedem nešto masnije pre spavanja. Ako pojedem samo meso, brate, neću zaspati celu noć sigurno. Da, ali i na masi, suštini, ono, nije loše da imaš masti jer se najsporije vare i onda u toku noći imaćeš neku hranu da variš, usporit će apsorpciju proteina i svega. A da. Kako se zove, ja na primjer hidrate ne volim za posljednji obrok jer ono dižu insulin, šta će mi to pre nego što legnemo kraj. Mislim, suštini, ako ti ono, znaš koliko jedeš i ne mastiš se s tom količinom i nije bitno toliko kad si uneo, jer ono što kažu, ti sljedeći dan trošiš hidrate koji si uneo danas. Tako da, a zavisi od količine, ako mora pojedeš 800 grama, brate, morat ćeš jesti do posljednjeg obroka. Da, da, onda ćeš morati svakako. Mene čeka sad 150 grama griza. Ja jem još možda 100 hidrata, nemam toliko. Ja sam sad, šta znam, 400-500. Išao sam i do 600 prošle nedelje, ali sad idem u Španiju i to je, nema šanse tamo da budem 100%, tako da jebi ga sam. Je, mogu ti reći da meni nije teško da pojedem hranu nikad, znaš sam, nije ni tebi. Nije. Ali se mnogo teško osjećam dok sam u ovom periodu, brat. Znači, sve vreme pucam, mislim, jeste to kao, super je to osjećaj, razumiješ, lepo je kad pucaš na 95 kila, nije lepo kad pucaš na 115 na 172 cm visine. Brate, znači, teško mi je, pritisak me roka sve vreme, ono, ne mogu savijen da dovežem pertlu ili tako nešto, ono. Znači, sve vreme si, ono, baš, ono. Verujem, je katastrofa.
Tako da kažem, vjerojatno jedva čekaš sad. Jedva čekam da se završi. Da, da, verujem. Pazi, meni nije toliko, jer ja sam preradio mnogo jače mase, da mi je baš bilo muka da jedem i to sve, ali sam se mastio. Znaš, jedno sad vidim da nema potrebe toliko da jedem, jer mastim se, ovo što jedem sad mi je okej. A kako se zove, samo kad ono, razmislim, pošto neću se takmičim sad na proleđe nakon godinu dana, nego imam godinu i po dana, onda kad, znaš, samo kad zamislim kao da moram godinu i po dana da jedem, vrate, ovako, suficit, konstantno. Belo meso, pirina, čista hrana svaki dan. Tako sam ja jeo 10 godina. Ne, jedem ja to sve isto i ovako, ali kad jedeš manje, onda ti je lakše, znaš, kad si, kad si gladan, kad si konstantno sit. Ali mora. Pa evo ti šta je sad situacija, naprimjer, ja sam rekao sebi, zadnje tri nedelje mase ću da čitujem svake nedelje, razumeš, to je bio plan. Meni sad dolazi zadnje tri nedelje, brate, ja sam u fazonu, totalno sam ravnodušan, uopšte mi se ne jede nikakav čit, jer šta ima da jedem čit, brate, ako sam pre toga se naždrao svega živo. Da, brate, ja ne čitam više uopšte, znači, bukvalno nemam potrebe, skoro sam se odvikao od toga, da. Da, da. Čitao sam za rođendan, to je bilo pre 25 dana. Da, i da, da. Tu čisto kao, ajde, ono, reda radi, pojao torte malo i to, ali nisam nešto nimao ni želju, sad, ono, uopšte nemam potrebe. Da mi se čite, čitao, brate. Ja sad već razmišljam da ne želim možda ni da osetim te ukuse. Pa to. Ne želim da se setim, znaš. Biće mi teže pripreme. Da, to što kažeš. Nisi, čekaj, ti nisi dalje ništa? Od Crne Gore, brate. Ništa. Koji niz, brate, nedelja. Pa dobro, suštini razumem te, ja kažete više nemam neku potrebu. Ono. Primo, sad sam pojao jagode neke proteinske čokoladice, znaš, uzem nekad cornflakes, banane stavim, znaš, stalno jeram nešto slatko i ono, uvijek sam pun i to, i onako, šta će mi sad, ne znam, slatko ili pizza? Kontra reklama za sve ove suplemente, ali što se tiče proteinskih čokoladica, brate, meni mnogo žao da pojedem proteinsku čokoladicu, jer ukus je odvratan, a u fazonu sam, brate, za malo možda lošiju nutritivni sastav dobit ću, brate, pravu čokoladu. A nije tako, brate, preterao si. Pa kako nije, brate? Koliko ima masti na prosečnoj proteinskoj čokoladici? A dobro, makrosi ok, ali nije samo gledaš makrose i kalorije, gledaš od čega su. Znaš, odimaš lupom ovsene i, ne znam, kikiriki puter i whey protein, na primjer, u toj čokoladici, šta god još preko, zaslađivače neke. Bolje je to nego čokolada, brate, i šta ga. Pa ne mislim da je toliko bolje, brate, a ukus je stvarno, lepša mi je piletina pirinač, brate. Brate, ne znam koje si jeo čokoladice, ali ima baš dobri proteinski čokoladice. Pa dobro, možda te ja mnogo davno jeo, brate, te čokoladice. Ja nisam pojao proteinsku čokoladicu, brate, 10 godina, ma dobro, ne 10 godina, nisam pojao sigurno 3 godine. I zadnje što sam jeo je bila neka Zenit, brate, ne znam da li znaš, 50 grama proteina ima po čokoladici. Zenit velika baš čokolada, brate, to je toliko suvo da to nije normalno, razumeš, znači to ono, ne možeš da kruni se u ustima, brate, ono. Ne znam, ja sam u Jagodini sad jeo bilo na štandu ovaj Basic, toliko da budeš imao priliku probaj, brate, odlično su, meni ona bila baš super. Da. Iako mene sponzoriš, moram da kažem da je bilo super. Mene milo te ne sponzoriše, brate, ali radije poje. A dobro je. Ovo, kaže, pitanje za sljedeći podcast. Ivan i Vuk spominjali elu sa whey proteinom. Ako je moguće neko da objasni način pripreme te dve stvari, samo napred, braćo. Pa evo, malo je teško da se objasni, ali uzmeš elu, uzmeš whey i promešaš. I to je to. Možeš staviš maline, višnje, možeš kikiriki putera koji imaš masti, možeš cimet. Da, ja volim to i kikiriki putera stavimo dozati. A kikiriki putera staviš bude previše dobro. Pistaća, brate. Puter od pistaća? Da, brate, u pripremama uvek jedan puter od pistaća, brate. Nisam ni probao nikad, bolje da ne probao. Znaš kako je dobro, brate, ali ti pa smeš da pojedeš 20 grama, brate. Ne, ja sam izbacio puter skroz, ništa više, znači, samo jaje od maste i to je to. Jer desi mi se da se sjebem, brate, znaš, kao, ne izmerim, uzmem kašičicu, pa znam otprilike koliko je, pa kao, ajde, stavim još jednu, ovo ono, ili ne znam, nekad mi dođe, brate, sjebem se tako, ono, računam kao, ma zdravo je, ovo ono. Pazi, jaje ti je svako različite veličine, brate.
Pa dobro, da, ali tu su negde. Ja imam onu narkomansku vagicu, brate, znači uvek sam na njoj, brate, znači stavim... Čekaj, šta, ajde, meriš jaja, brate. Ne merim jaja, ali merim kikiriki puta. A da, da, da. Stavim ga na vagicu, brate, tariram i onda izvlačim, brate. I koliko ide u minus, toliko sam uzem. Pa to, to je ja... Pa i ja sam tako uvijek, nego sam skontao posle nekog vremena da svaki put ubodim, ono, otprilike. Da li 10 ili 11 grama, ili, znaš, tu je negde, uglavnom, gram, dva. Definitivno, da radiš nešto svaki dan, brate, možeš da provališ odokativno. Pa, ja ću da ti izmenim, brate, verovatno 100 grama pirinča, ovako odokativno da pogodim. Pa to ti kažem. Dobro, možda to ne znao bi znao baš, ali, ali mogu, vrati, 10 grama kikiriki puta da sigam. Ja baš imam osjećaj za sve. Ali opet merim, brate, uvijek. Pa da. To mi je moj ritual kad pijem hranu. Da, pa i ja sve ne mogu proći. Ništa, ajde da privodimo kraju, kako se zove. Ovaj, ljudi, eto, odgovorili smo na dosta pitanja, nismo baš na sva, ali na neka jesmo, tako da sljedeći put, ako hoćete da govorimo nešto više, pišite dole. Ako vam svira klip, lajkujte, prijavite se i... Upalite zvono. Upalite zvono. Do sljedećeg puta. Pozdrav. Ja.